Želim ovaj video da posvetim crkvenoj prodavnici online, kao i knjižari i patrijaršijskoj prodavnici, da iskažem svoje zadovoljstvo i zahvalnost za ljubaznost osoblja, kad god mi je nešto bilo ili preveliko ili premalo. Nikad nisam imao ovaj slučaj da nisam mogao da napravim izmenu, da se dogovorim. Sve knjige su stigle u urednom stanju, kao što sam i očekivao. Uvek sam se prijatno iznenadio i uvek sam dobio to što sam naručio i u suštini njihov rad cenim, poštujem i primećujem veliki trud koji oni ulažu i cenim posao kojim se bave i razumem da je to vrlo bitno za širenje hrišćanstva, širenje znanja o hrišćanstvu, jer nikad čovek sam ne može sve da zna, pa zato smo kao ljudi živimo zajedno u zajednici, nismo sami na ovom svetu, već jedno drugo dopunjavamo kroz znanje i mudrost koju imamo. I gde god jednom fali, tu je drugi da to upotpuni, gde drugi ima neki manjak znanja ili mudrosti, tu je prvi, da ga dopuni sa mudrošću i znanjem. Sve u svemu, veliko hvala i puno pozdrava za sve koji se bave prodajom crkvenih proizvoda.